Devojke, jeste spremne za prvi izazov večeras? Ajmo, da vidimo. Da vidimo kako izgleda taj tvoj komplet, a i kako izgleda taj tvoj komplet. Aha, zbog toga... Tako je, da. Ajmo, da zbog. Imamo dva kompleta i lepinju mene ovdje. Okej. Komplet lepinja, izvolite. Roze, uzmeš ga u ruke, ovo sad svi pokušavaju i niko još nije našao rješenje. Ukrstite s rolega, s rolega. Šta želiš? Evo ovako. Znači, ne puštate krajeve peškira. Čekaj, još malo da se pomeri napred, tamo jedan korak, još tamo. E, tako, da budete lepo. Probajte u minut dva. Da se oblešemo. Šta god da se odmotate. Ajde. Nije to preko. Da li ja tebi da... Ajde, pa ajde, mislim. Da čučnemo. Ajde. Evo, učestvujete u Squid Game i daju vam ovu igru i ko se ne raspetlja, doviđenja, prijatno. Da, obe ne. Ništa nismo dobile. E, jesmo, jesmo. Evo, pao neki, izgubili smo prvi pa. Dobro. Ali ja? Ne, ne, ne. E, niste loši, dobro razmišljati. A jedna možda da ruku iz ramena neko išaši, da. Ovo nije fair, pa nije, ali ima rešenje. Ja ne znam, postoje neka rešenja na društvenim mrežama, ali pošto nisu radile i uče, ne postoje. Jesam ne rešim. Ne? Pa ne znam, mislim. Pa sve smo uradile. Pa možda da ukrstite, pa jedna uđe. Gdje da uđem? Ajde uđi. Ajde da peo. Ajde, možda preko... Ovako. A preko glave? Ne može. Vidi, ovo nije loše, ovo nije uopšte loše kao faza 1. E sad možda... Možda sad može. Ne, ne može. Čekaj, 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 čekaj. Pazi. Tako nešto bi mislio. A ništa. Opet je jedna ruka tu. Toliki put iste vredi, je li ima rešenje uopšte ovo? Ja mislim da... Ne može, ne može. Uvijek jedna ruka mi ostaje nekako, ne znam. I šta sad? Ajde ti. Ti. Da prođeš tu kroz peškir, možda je ovo posljednji pokušaj. Ne. Vidi, Milica dobro razmišlja, ali jednostavno ne redi. Ali ne može. Ne može ruka. Ova jedna meni uvijek ostaje. Da, dobro, bravo, devojka, bravo, bravo, e, ali stvarno, bravo za tri. Ali ima rešenja. Ja ne znam, ja sam vidio da postoje kao rešenja, sa tim nekim čučnim okretima. Nismo sve probali. Ali svaka čast, dobro, bravo, bravo, zaslužili ste, ne, stvarno, aplauz. Ne znam.